Sada ćemo se baviti animiranjem constraina, a to je proces baziran na mogućnosti da se objekat poveže, odnosno constrainira za više ili nekoliko nodova. U ovom sceni koju imamo, znači urađena je nekakva putanja, na njoj je jedan lokator koji se kreće po toj putanji i imamo ovu močvarnu biljku koja je animirana. Imamo insekta ovde. Sad je potrebno tog insekta povezati, odnosno constrainirati na način da on u jednom trenutku skoči na vrh ove biljke. Dakle, sada ćemo ovaj lokator povezati sa insektom, tako da se insekt nađe na vrhu ove biljke i da se zajedno sa njom interaktivno kreće. U ovom može u stvari sa shift u hypergrafu i kažemo constrain, vidimo koje su opcije, dečekiran je offset i kažemo add. I dobili smo situaciju da je insekt skočio na vrh ove biljke i to je to. Vidimo da se on kreće zajedno sa njom. Sad se naravno može dosta toga poraditi da se on pozicionira kako treba. Sada ćemo selektovati animaciju puputanja lokatora. Kažemo constrain i kažemo add. Uradit ću opet point constrain pod istim uslovima i kažem to je to. Pa bi to trebalo da nam da animaciju u kojoj on poleće. Sad, naravno, treba ga samo orijentisati po putanji i napraviti nekakvu animaciju krila da bi cela ta stvar funkcionisala.